kraj vanrednog stanja, svi se normalno krećemo. Jeste jedva dočekali? Jedva dočekala. Sad prvi put uzela masku da bi ušla u banku da dignem penziju. A do ovde mi je došlo da skočim tamo u Savu selu. Preteralo sve granice. Šta drugo da kažem, mislim, dosadilo je već kući biti stalno i eto, toliko. Da možemo sve sami kupiti, da nas niko ne mora služiti. Mlađi onako imaju posla i moraju... Vidimo maske, rukavice su tu i dalje, oprezni ste. Normalno, normalno. Uvek. 8 nedelja nismo nigde izašli i sad smo dočekali, ne odemo mi ni sada, nešto puno, ali eto, malo po penziju i baš ono po trepštine. Maska je tu? Da, maska, da. Metem je kad ulazim unutra, napolje, kad sam napolju ne stavljam, kad ulazim u prostorije, onda stavim masku.